Razumete, ljudi? A? I tako ćeš ti, mačak, lepo da uručiš Petku plavi koverat, onaj službeni. Ne mogu, nemam taj koverat, a i brate, ne mogu da falsifikujem. Pa šta ti, čoveče, ja ću da ti dam neki stari, već ispečatiran. Šta ja da radim kad dobijem koverat? Ti samo ubedi Draginju da ideš u Crnu Goru da regulišeš penziju. Ma ne mogu reći da joj kažem kad me onako pogleda. Jeste, Draginja ima urokljive oči. Nemoj da mi dira ženu. Mama. Ljudi. A jezik da ne priča. Ama ništa lakše, bre. Evo, stavit ćemo u koverat i neki papir ako treba. Ja ću na njemu da napišem sve ono što treba. Razumeš? Ti samo vodi računa da ona to ne nađe. Hvala ti, čovek. Ja više volim da čitam nego da vršim improvizaciju. Hvala ti. Nemoj ti meni hvala, znaš. Nego da mi se odužiš tako što ćeš da uzmeš dvokrevetnu sobu i da me primiš ilegalno. U moju dvokrevetnu sobu. Ma, Petko, odmah uzmi trokrevetnu. Čekaj, meni ni dvokrevetna nije jasna. Da šta, druže moj, tebi ti meni. Pa dobro, ja sam ti pomogao da se podmladiš. Jer jesam. Sad je valjda red da se odužiš meni tako što ćeš da uzmeš dvokrevetnu sobu i da me primiš tamo. Dobro, što jesi. Ne, primit ću te na određeno vreme. Ali van ti kreveti se ne poznajemo. Pa što ima da se poznajemo pored onako lepih žena, da mi kvariš mačomen reputaciju? Čekaj, a šta ćemo sa moj pomoćni ležaj? Molim? Koji pomoćni ležaj? Čekaj, Petko, pa ja ovde rizikujem da izgubim službu zbog falsifikata. I rizikujem da tvoja žena meni iskopa oči zbog isto. Pa valjda sam zaslužio jedan pomoćni ležaj, dva piva dnevno, a sve ostalo. Jeste, Petko, je, znaš, mačak je u pravu. Mora čovjek da zna zašto rizikuje posao. A jeste, dobro. Ali kako će? On je poštar na zadatku. Ma ništa, nemoj da brineš, imam kolegu iz Palanki koji će da me zameni u raznošenju pošte. On mi je dobar drug, a i duguje mi, brate. Čekaj, lako je za poštu. A Bogdanka? Jude, pomenu, stvarno žena mi se prozdila u poslednje vreme, to je strašno. E, zbog toga i moram da idem u banju da se malo zaleči, brate. Jeli, hoćeš i nju na pomoćni ležaj. Evo da pak suzire, da, to je se smeta. Da, mam posao. Njoj ću da kažem, Beogradu, pete te organiz je tamo za kompjutere, nešto. Ti sad odmah idi kući. Da. E, znaš, i to sa Draginjom reši kako znaš. Ti za pola sata organizuj da mu se uruči taj plavi koverat, pa sutra, ako Bog da, vidimo se ovde, pravac banja. Oj, Milice, ljubičice moje. Zdravo, Milutine. Pošto tako ladno, zdravo, Milutine. A šta bi ti hteo? Danas mi je rođendan, a ti? Pa naravno da ti je rođendan. I zato se spremi, jer Milutin kad daje poklone, on daje. Ne treba, Milutine, ništa da daješ, treba da se setiš. I dovoljno bi bio jedan cvet i poljubac, znaš? Ma kakav jedan cvet, već život sam ti poklonio, a ti... Ne, mnogo si me razočarao. Ma čekaj da vidiš poklon, pa onda sudi. E, zaboravio si, nemoj sad da se vadiš, molim te. Ma čekaj, strpi se, Milice. Milutine, meni nisu potrebni pokloni, potrebna mi je pažnja. E, pa to, sad dođe prava stvar. Evo,
Čekaj sad. Jao, Milutine, jao, pa šta ćeš sad? E, Milutine, vato, tražim te svugdje. Moram da vatram prevoz za Vanju, znaš. Budi, unuk, molim te, kao što tvoj otac nije moj sin. Na ona dva junca, molim te. Ja ću ti se odužiti kad se vratim. Ma, važi, deda, samo se ti lepo provedi u Vanju. A za junce ne brini, ja ću da i mazim i pazim i radim. Ajde, hvala ti, deda. Ajde, zdravo. E, deda, u koju banju ideš? A šta te se tiče u koju banju idem? Alo, je li to Simona Kupac? Desi, legendo. Je li, koliko plaću za junce? Za junce! Da. Pa ima bre dva komada bre lepiki za reklamu. U bre, pa to malo. Pa malo, ajde. E, jel dogovoram? Ajde, zdravo. Vrnjačka banja 036-120-170. Alo! Jel to hotel park u Vrnjačku banju? Aha! E, molim jednu dvokrevetnu sobu 10 dana pun pansion od prvog. Na ime Milutin Prokić sa suprugom. Selo Treskavica. Jel dogovoreno? E, dobro, hvala. E, redko je to. Milice, iznenađenje. Vrnjačka banja, hotel, 10 dana, pun pansion. Kako si znao da volim Vrnjačku banju? Pa, kako sam znao? Milice, ja tebe toliko volim da znam kako dišeš. Nego bolje gledaj kako ćemo da putujemo. Ma idemo da uživamo. Idemo. Ubre, Petko, sve me ovde u šolji neke zmije. Nemoj ti meniko neki poskok okolo deska kuće. Ama, kaki poskoci, molim. Evo ide mačak, poštar. Mačak, pa neću uvek padam u nesvest kad se pojavi mačak s neko pismo. Ama, kako nesvest, ja samo kažem. Evo pismo za Petka, izvoli Petko, a ti, Draganj, ajde da staviš kafu sa 2 kocke šećera. Dobro, da bit ćeš 2 kocke šećera, šta je to? Evo, opet me zovu Crnu Goru. Zbog penzije. Jao, Petko, i ja bih voljela da se ubacimo onaj topli pesak na moru. Pa ne mogu, ne idem ja na more. Ne mogu tebi da ostavim tamo, ne daj Bože, da te otmu neki brđani ili tako neko slično. Šta ja da radim, čeče? Da ginem? Znaš šta, Petko, ja sam se izlomila od rada i meni je potreban odmor. Pa odmori se ovde, kad ja ode. Pa ti znaš da mi hoćemo Treskavicu da pretvorimo u turistički centar. Znaš, zdravo vazduh. Onda, da, ajdučki izvor, pa onda netaknuta priroda. Priroda, mir i tišina. Znaš šta, Petko, ja više volim utaknutu prirodu, gde je roštilj, gde je tamburaši, gde je veselo, gde je... Jeste, lepo je to, Draginja, ali upravo je, Petko, šta ćeš na Crnogorsko primorje? Tamo ti je sve okupirano od Rusa do Ulcinja, a od Ulcinja šipanje ti u Treskavicu. Znaš šta, ja volim Ruse. Šta će me šiptar, imam ja šiptara u kući. Šta ti čekaš, mačak? Pa kafu sa 2 kocke šećera. A jeda. E pa neka ti te 2 kocke šećera da Petko, pa zajedno uživajte u prirodu. Ure, draginja, kakva si, baš mi je žal. Hoće Richard da upozna Srbiju, pa sam ja rešila da ga vodim prvo do našeg manastira, do Žiče. Hoću da vidi mesto gde su krunisani naši kraljevi, a onda Vrnjačku banju, jer sad je tamo najlepše. Nego, pa, mogli biste vi s nama, a? Mislite da nas vozite u Vrnjačku banju sa Rolls-Royce-em? Pa ba, to mi bolja kola od Rolls-Royce-a nemamo. Priča će po selu kako smo postali pravi snobovi. Honey, did you tell them that I will pay for all of us? Oni naši gosti. Oh, baby, they are not poor. Niste vi sirotinja, pa mislim, ako vam je neprijatno, evo, plati... Šta kaže?
Pa, Živkica kaže da platiš ti gorivo, a Richard predlaže da plati on sve. Pa mislim, ako čovjek ima nešto više para, to ne znači da treba da ga pljačkate sad. Ma, idite vi lepo sa Richardom s autobus. Mislim, da ne ispade da ga iskorišćavamo. A što si takav, bato? Pa ajde, nemoj da se ljutiš, idemo svi zajedno, bit će nam super. Ma. Dobro, ali... Nemoj da ste na kraj srca, bre, ljudi, idemo svi zajedno. We go together, come on! Ajde, we go together, ajde, idemo. We go together. Idemo. Ali onda plati gorivo. Dobro, ženo, zašto nećeš da mi ispeglaš? Hoću da ti ispeglam, samo ako ću ja da idem s tobom za Beograd. Pa ne može, ženo, ovo je kurs za PTT, za nas službenike, nije za žene. A što baš tebe šalju? Pa odakle znam, vjerovatno zato što sam ni najvredniji. A ko zna, možda me zovu gore da me postave za upravnika pošte. E, ako se to desi, volim te, ma volim te... Na njivu ili u štalu, jebem ti lebadnik, tamo ćeš ti mene da odvedeš. Kakva si, ženo, nisam to mislio, volim te na Kanare. Joj, kanarinci ti pevali u glavi, znaš, ne sreća jedna. I oni ne ti stegaju, oni ne ti stegaju. Manja to voda za mangupe, živa zgoda. Pa ja bar nemam ženu, pa sam morao da kupim kompletno ovu opremu, što vi bre? No kako da kažem, dragini bre, da mi pakuje havajske košulje i sunčan zbog regulacije penzije u Podgori. Ova moja luda žena htjela glavu da bi ispegla, zato što nešto naslutila, ne znam da idem na kurs ili ne. Znam, nije trebalo da kupite isto što ja, stvarno nije u redu. Čovjek, ti si čovjek od ukos, ti si mačo men. Gledaj, vidi, sad izgledam ovako, gledaj kao neka grupa. Jeste ko Rolling Stones ili legali. A vidi Banja, vidi, gledaj Banja, gledaj Banja. Banja, jeste, lepa Banja, lepa Banja. Već osjećam nešto u boljitak u mome radu srca, vidio. Ne samo što je lepa, nego i zdrava, vidiš, odmah je počeo. Tekite. I ja se osjećam bolje. Ja se bolje nisam osjećao od onoga harema u Istanbulu. Petko, zapamti gdje si stao. Jer ja kao poštar imam jednu profesionalnu deformaciju da moram brzo da hodam. Ajde, zdravim. Ja moram da idem za njim, ko da što možda napravi, budala. Ljudi, Istanbul je Istanbul, ali Banja, Banja je Banja. Lepota ovdašnje klime. Prelepo je, kao da je neki drugi vazduh. Milice, ja mislim da prvo treba dobro da se odmorim. A ja mislim da bi bilo lepo da se mi prošetamo, pa onda da se okupam u ovoj banjskoj vodi. Ali ti se još jede nešto slabo? Pa da, ali prvo me interesuje da mi odgovoriš na jedno pitanje. Da li bi više voleo da bude dečak ili devojčica? Pa... Kao prvo devojče, da liči na tebe, liči opet na tebe, a posle nek budu blizanci pa nek liče na nas. A ja bih voljela da deca liče na tebe. Nego, šta ćemo mi sa toliko deca, a? Jer mi ima da tvori privatno obdanište, a ti da budeš kao honorana vaspitačica. A šta ćeš ti da radiš? A ja ću da uživam srećan, jeli, ali ti si, a? Pa mogla bih da pojedem. Evo, sad će da stigne usluga brza i slatka. Samo moment. Ajmo. Tadam! Rutine, pa šta je ovo? Srećan ti rođendan. Hvala. Hvala. Da si živa i zdrava i... Hvala mi, Lutine. Hoćemo da isečemo tortu, da podelimo gostima. Ajde, Milice. Kako je zlatna. Pazi, ja baš nisam vična tome. Tanjer! No, kako je lepa. Probaj. A dalje? Čekaj malo.
Pomozi, Milutine. Bravo. To je baš ona koju ja najviše volim. Kako si znao? Divno. Hoćemo da deci damo da na Milutine bić. Tako. Izvoli. Evo imamo i ova. Jo, kako ne umem da seče, da ne vidi razumenka, gotovo bi bilo. A i ona zna da. Jo, kazi. A smo smotani, Milutine. Pa ti znaš bolje od mene što... Jo, kako je dobro, vidi. O, kako izgleda moćno. Sad malo za nas, može? Milutine! Jao, Jeremija, što je dosadno ovako kad nema ni dece, ni dede. Dosadno je samo o nezaposlenima i opoziciji. A ti kao moja žena... Evo, vidi, zevaš. Znači, dosadno. Pa, dosadno, šta sada? Nego šta priznaj da je dosadno. Voli ovo. Izvolite! E, Kube! Dobro dan! Kumara Sumenika. Ajde, uđi sedi. Kumčere Maja. Kako ste? Ajde, dobro smo, sedi. Šta ima? Ja sam došao službeno da vas u moje lično ime, ime majne Libe Paunka posovem, da zajedno provedemo, da obiđemo naša lepa zemlja Srbija. Pa ja ne znam da mi možemo. Pa možemo, ja znam, možemo, možemo. Hoćeš jednu rakicu? Hoću, hvala, ali samo jednu. Kad ti to misliš da ide? Odmah sutra. Sutra? Ja, idemo prvo u Baden, banja, da se šetamo, da se peremo, da se luftiramo. To mi hoće da lustriraju, ne da luftiraju. Ajde, ja ću. Ajde, popij ovu rakiju i ćuti, ajde. Živeli. Znači, ajde, živeli. Znači, idemo, fazili. Idemo, nego šta, nego idemo, ajde, živeli. Milice, mogu bi ovako do kraja zemlje. Pa ti ostani, ja još uvek mogu da nađem nekog za drugi ležaj, znaš? Bože, pa ti kao učiteljica bi trebalo da znaš šta nam je prvi zadatak ovde u banji. Pa znam, rekreacija i opuštanje, jel da? Kažem ti ja, pa ovaj se svet skroz naskroz pokvario. Pa gledaj, ovo dvoje na sred bazena se ljube, pa stvarno. Možemo i mi, i još drugi, a posle. Pa ti si skroz nastran. Nisam, samo sam modern. Pa što si toliko navalio s to ljubljenje, molim te? Samo sam konkretan, možda malo suviše. Ali bolje da znaš unapred o čemu se radi. Jeli, a gde je ljubljenje u ruku? Pa malo ovako više gore, pa tako. Pa dobro, pa kad padne mrak, može? Može, može, ama ja preferiram direktno. Odmah da se pređe na stvar. Noć ili dan, to kod mene ne stvara izda. Da šta, ukvario si mi, brate, to kupanje, pa vidi. Pa vidi, molim te, ono dvoje, pa oni se još ljube, pa ne, ja to ne mogu da gledam, odo ja. Čekajte, gospa Anula, pa nisam mislio tako. Tam skide igra. Budi bosna, sačuvaj Bože. Anula! Čekajte, gospa Anula! Beda! Pa šta? Jasno. Pa šta tražiš tu? Ju. Beda, otko ti ovde? Ajde ti meni kaži, jel si ti nešto posvađao sa Anom, a?
Ostavila me Anua Ivanović dva dana. Pa jeste, brže bolje prošla pored nas, nije htjela ni da nam se javi. Ma nema to veze sa vama nikakve. Nije vas primetila, sigurno. Nego mene ostavila ima dva. Pa kako, mi smo mislili da ste vas dvoje zajedno u banji, šta je sad? Pa ne, oni su zajedno. A da, a ja sam se maskirao, znaš... Čekaj, čekaj, deda, kako oni, nemoj da nas buniš. Pa, a Nula i njen švabe. Onaj što je otrčao za njom. Jeste, onaj, da. Pre dva dana ja okasnio na sastanak sa Nulom u kafani. A on već zauzeo moje mjesto. A ona cveta li cveta? Od čega cveta? A, cveta valjda je on nešto stavio u piće. Ma, deda, šta pričaš, to nije moguće, ajde. Molim te, moguće, sve je moguće. Nije tela me pogleda uopšte. Dobro, deda, je rekla nešto? Rekla. Rekla ona me da me ne poznaje, zamisli. I još mu rekla da izađu napolje iz kafane. Ma, ništa se ti ne sekiraj, deda. Ma kako da se ne sekiram? Srušila me kod staru šupu. Ma, dok smo mi tu, deda, bre, ima nade. Jeste. Milutin, ja ćemo tebi da pomognem da ti povratiš Anu u nazad. Znaš, da budeš srećan ponad. Pa ti si naš. Pa šta sam ja, mama, i vi meni? Pa ti si naš, deda. I mi smo tu da ti pomognemo. Da. Pa da. Hvala vam, deco. Jeli, Milutine? Da. Ko čuva ona moja dva junca, ha? Junca? Da. Junca Sima. Koji Sima? Sima nakupac. Ti znači prodao moje junca? Ne, ko prodao? Ne, nisam prodao, deda, nego samo da pričuva dok se ne vratimo iz banje. Jeli, jesi bar uzao dobre pare, a? Pa jes. Hvala, deda, hvala. Deda. Lako je nama da se volimo kad znamo da je život pred nama. Šta li radi onaj jadni deda u hotelskoj sobi? Znaš da me grize savest. Mi se ovdje romansiramo, a deda može sebi nešto da uradi. Čuti, Milutine, molim te, šta pričaš? Šta ti je? A nije, nego kaže, moramo da mu pomognemo. Dobro, treba da mu pomognemo, ali kako? E, imam ideju. Sigurno. Dobru ideju. E, znaš da deda... Hajde, stiži onaj fijakir. Hajde, bre. Hajde. Hajde, bre. Pojubimo ruku Anuliće, moja mila. Dobar dan, Anula. Zabavljate se, a? Ko je ovaj? Mile! Pa otkud ti? Gle, prepoznaješ me, a? Što da te ne prepoznajem? Pa nisi valjda vazdušas. E pa juče sam bio vazduh. Kako to? Good afternoon. Ko ti je pata? Pa neka engleskinja prišljamčila se uz mene, zalepila se ko žvakaća guma za asfalt dole. Ni sa špaklu ne mogu da je odlepim. A evo, ne znam ni... You are my darling. You are my sunshine. To, ti se baš prilepila. Pa ne žalim se. Je li ja... Ju, kako se to izražavaš? Nije mi to švaler. Nego kavaljer. On zna šta je red. Ljubi mi ruke. Deli komplimenti, a ne kod ti. Kad hoću da sednem za stol, ni stolicu da mi privučeš. Pa što, imaš ruke. Uf, imam ruke, kakve to ima veze.
zna se šta je red. Kako se tretira ženska persona kao što sam ja. On te tretira, pa da. Te dobro tretira. A? Da, tretira. Tretira. Privuče mi svaki put stolicu. A to sa stolicom nije neko tretiranje. Darling, are we going? Who is this woman? Ja ništa ne razumem. A da, setio sam se, naravno. Kaže da žuri, znaš, pa nema vremena da se bakće sa koje kakvi. Ju? A šta ti blejiš? Kod junac u crvenu maramu. Pa vidiš da nas ova izvređa uz duši popreko. Preduzmi nešto, učini nešto. Moment. Ti sedi. Nemoj te ja prišrafim u to sedalo, znaš? Hoć. Aj sad, u zdravlje. Samo se vi tretirajte i dalje. Ajde, idemo. Zovi me tako. Stani. Ti, napoterisani Svilenjakoviću, pusti ga. Anulice! Neću više da idem, pusti. Pusti me. Deda, evo ga mi otim. Jo, čas. Odglumio si bolje nego De Niro i Pacino zajedno. Lažeš. Ne lažeš. Nije mi bilo lako. Ma daj, da svaka čast, bio si fantastičan. Dobro, pa to zahvaljujući tebi. Ne, ti, ja sam bila samo mi rođe, sve si ti to napravio. Tako uverljivo. Bilo je dobro. Jeli, deta, šta mislite? Da će da uspeva naša gluma? Ma, uspela odmah, a Nula stavila onog odmah, čim ste vi izašli iz vidokruga. Stavila ga, Ma nije znao šta ga snašlo. Deda, čestitam. Deda, sad pazi, ne moraš da zaprljaš nešto. Ne. E, stvarno, deda, znaš šta, a Nula je u pravu. Ti treba malo da se otvori zbred da budeš kavaljer. Mnogo si se bre stiso, sve ti nešto znaš, teško da daš neki dinar, nešto. Malo, ne mogu, kad sam ja seljak, šta da radim? Ne, da, i seljaci mogu da budu gospoda. To je tako, to je tako. Vidiš šta sam ja napravila od svog unuka? Da, kako moj unuk, gospodin seljaka. O, kakva vazduh, kakav klima. Ja obili vazduh banjsku vodu da vidiš kakva je. Izvoli, kume. Ove banje su nekad izraživali naši carevi ili rimski. Ej, opet kasnimo. Vi Srbi... Dobre, veli što si dosadan, pa baš smo brzo stigli, ja mislim, pa da. Znaš kako su nekad naši putovali u banju? Kako? Danima. Upregu konje. U Arnjeve i Čeraj, danima do banje. E, zato sam ja napravila gibanicu da se podsjetimo malo kako su nekad naši stari putovali. Gdje ti je ta gibanica? Pa baš smo brzo stigli, pa nije se ni gibanica još ohladila. Evo, kad dosta priča, sad idemo u cimer, sredimo tvari, a posle pijemo fino, večera i muzika i sve. Ma da li je moguće? Dobar dan, Živkice. Dobar dan, doktore. Baš mi je drago što smo se sreli. Pa ne mogu da verujem da se ovde srećamo. Pa otkud vi ovde? Jeste na odmoru ili radite? Radim. Ovde sam zaposlen kao lekar i fizioterapeut. Stvarno? Nisam znala, pa lepo vam je ovde. Pa da, ne im se. Baš mi je drago što smo se sreli. I vi divno izgledate. Pa hvala, doktore. Mada ovih dana ne znam nija kako se osjećam. Malo sam dobro, pa... Se nešto osjećam malaksalo, ali valjda je to normalno, mislim, s obzirom na moje stanje. Trudna sam. Trudni ste? A nisam znao, čestitam. Pa hvala vam. Banja je sada prava. Uživat ćete. Pa. Mene na terapiju. Molim vas, radim ovde u hotelu od 9 do... Pa nisam znala da znate, toliko me leđa bola ovih dana, da sam se sva ukočila. Ceo vratni deo ovde ne osjećam ošte od bolova. Dozvolite meni da pogledam. Molim vas, dođite, sedite ovde i opustite gde se. Gde da sedim? Dođite, slobodno ovde, evo. Pa kako nismo ovde... Samo se vi obodno. Ne, ipak bolje možda drugi put, doktore. Evo, ne, samo sedite, sad ću da pogledam. Sve u redu. E, tačno me tu ste... Oh,
strašno me tu boli, strašno. Tu me boli strašno. What are you doing with my žena? O, dobar dan. Vi ste taj sreće. Šta radiš to, ljubavi? To je doktor sreće. Doktor. Our doctor, baby. Sorry. Did I hurt you? Sve u redu, sve u redu. Izvinite, doktore, molim se. Sve u redu, nemojte. On je ti čovek. Sve u redu, nema veze. Ja moram da žurim u ambulantu, čekaju me tamo. Pa zašto žurite? Doviđenja. Pa kako sad žurite? Bye, bye. Nice to meet you. Izvinite! Jo, ti si stvarno lud čovek. Ja lud? Lud za moja žena. I tako. Kažem ja o nasisu. Ja sam ovde kapetan, a ti... Ste bili tako dobri sa Onazisom? Bio, pa i sad sam. Baš ga očekujem. Kaže da mu vrnci najviše pomažu. Jer Onazis nije umro. Jesi ti plavuša ili crnka? Moj Onazis umro. To nije onaj Onazis. Izvinjavam. Ja ne znam da se meni ovo samo čini, ali ja se već nekako bolje osjećam. Slušaj, da banja samo za stariji svet i za bolesne, nego i za mlade. Se malo osveđim da se lepša. Dobro, tebi ako treba mlađa i lepša, ja ću odmah da idem. Ma ne treba, nisi mene najbolja. I kaka si se zarumenila. Šta? Kako su neko? Cary Grant. Gary Cooper. Gary Cooper, ma ti si bre lepši od svih njih. Znaš što mi pade na pamet? Šta? Ova banja nije samo za mlade i za stare, nego i za deca. Za kakvu deca? Pa za pravljenje deca. Crni Jeremija, pa zar ovde da se svi leče ti da poludiš? Jedan sin mi u Parizu, drugi papučić, čerka ode u Engleze. Ja moram da napravim jedno dete onako malo slatko, lepo, da liči na mene. Jao, Jeremija, bre, zar u tvoje godine? Što, šta fali, bre? Čulo za onog mog vršnjaka, sad čeka, očekuje 15. dete. Ma nemoj, a koliko godina ima taj tvoj vršnjak? Eka tako, nešto malo mlađe od mene. A žena? Žena nešto malo mlađe od tebe. I šta i je? Znaš ti onu... Beži, beži. Znaš ti onu pesmu? Stara moja, stiramo da... Na mangupe živa zgoda. Koliko ja znam, to se ne peva za ovu banju. A što ne bi moglo da se peva i za ovu banju ako se mi malo potrudimo? Malo se ga bučuju, Ja kao upravnik poštujem velike probleme, znaš, ljudi nemaju posla, familija gledaš, zaposli svi kao nema. Znaš, meni su ljudi iz Beograda zvali da budem i ministar telekomunikacije, ali ne mogu sve da postavim. Sad avanzujem za Beograd, skoro. A kako ste za stan? Za stan? Da. Dobiš samo odmah stan, 200 kvadrata, lift, video nazvom, preko 2-3 garaža, odmah parkiram. Blago vam. Šta blago meni? Pa kako blago meni? Obećali su mi kuću na Senjaku, jedno dvorište. Veću sa svojim kućnim ljubimcima. Pa nema smisla da moje kućni ljubimci ostavim na ulici. Ne znam, Vuk Bojović, zamerio bi mi ga. Vi znate Vuka? Vuka Bojović iz ovog kvrta. Ej, Vuk smo ovako, koliko sam uskozao na mesti, ovaj idu doveo. A što tebe Vuk Bojović zanima, Vučice na... Kako ti? I tako ja napustim tu legiju stranaca i pobegnem u Kanadu. A tamo i sneg, i led, i javor. A žene? Pa i žene, samo što one onako su sve nekako, kako da kažem... Šta, indijanke ili... Pa i indijanke i... Ma ostavi pre čoveka na miru, šta, da je možda dogovorna? Na koga? Na tebe, zmiju je! Dobre, neko... Čekaj, neko ovako! Nema krize, nema nikakvih poskupljenja. Pa ne mislite da smo mi budale? Pa je juče čitam u novine. Mleko poskupelo. Sestra slatka,
Dođi da te poljubim. Šta ti je vreo, Daka? Izvini, molite. Ma kako tako ulećeš kod usamljeni žena i prosipaš mi rakiju? Ma pusti bre, sad rakiju je Vemile Badik. Dobila sam nagranu igru da putujem u Vrnjačku Banju nedelju dana, ali za dve osobe. Pa čestitam i tebi i mačku, ali ovu rakiju što si prosulima da platiš. Ma pusti bre sad mačko i Vemule Banik otišao na poštarski kurs u Beograd. Pa šta? Pa kako ženo šta? Ako do sutra uveče ne stignem u Vrnjci, ima da mi propadne bre nagrada. Ali moram sa još jednom osobom. Sa još jednom? Da. Pa znaš šta, Bogdanka? Ja tebe volim ko sestru. Ja tebe volim. Ja ću da ti pomognem da odam s ovom u Vrnjačku Banju. Pa zato sam ja i došla kod tebe, sestra moja slatka. Vi sad kako znate, ja imam jedan mnogo važan sastanak. Dama je lepa i ovako devizna. Ako mi uspe taj sastanak na vrhu, ja odmah menjam sobu. Idem, a menjam i državu ako treba. A šta mi i da radimo? Pa ne, pošto imate zabranu ulaska na bazen, vi idite na autobusku stanicu. Znaš, do nas je smena. Ko zna šta možemo tamo da zakačimo? A ko zna šta život donosi? Hajde idem. Hajmo. Kako misliš, draginja, da se sa ovoliki prtljak dovučemo do hotela? Naći ćemo neko muško, daj. Joli me. Same, Adame. A, dobro, dobro. Sad ću i priči reći. Jan Zwein Drein nosi kufer Freud. Evo dva gospodina za naša dva kofera. Joj, pa nemoj tako direktno. Pa znaš kako, idu sa damama, valjda su džentlmeni, pa će da ponesu. Pa isprepada ljude načisto. Ju! Mora nešto mi poznat ova dvojica. Meni nis. Meni nis. Au, Petko! Ne bavte načisto. Ovo izgleda su naše žene. Vidi. Potpuno sam se očekao kolem. Šta da radite? Izgleda nas nisu još prepoznale. Sad ćemo da se pravi mutirani glasovi. Da, ja ću se napravi muta. Može, ajde. Ajde. Good evening, ladies. Come on. Ovo su stranci. Znaš ti engleski? Ne, samo ruski. Pa njemajeće, pa ruski. No. Je li oni ovo govori njemački ili engleski? Please, bagaž, helpe. Ok, it's my friend. Everybody together from street. Ovaj drugi je mutal. Pa šta ima veza koji je mutal? Nije sakat. Možemo da mi ponese kofer? Yes, okay. Everybody. Ajde, momci, ajde. Onaj mi se sviđa. Koji bre? Onaj mutavi. Idi bre, draginja, ti nisi normalna. Što? Pa nema ništa bolje nek da u kući imaš mutavog muškarca. Pa šta će ti bre mutav? Zato što ne može da zanoveta, da pravi probleme, nego ima da ćuti i da izvršava naređenja. Pa ti se on sviđa samo za to što je mutav. Ma ne što je mutav, nego i lepo obučan, onako baš lepo izgleda. Bolje nego ovo moje mornarsko strašilo. Jao, meni se sviđa onaj Englez. Zapao mi za oči. Stvarno? Englebanik, pa šta mu pazi? Jao, Bogdan, dobro provedemo. Da. Bolje nego što smo se nadali. Boga mi nigde više ne idem sa Petkom. I ja, Boga mi isto tako. Što sam dobro uradila, što nisam s njim pošla u crnu bulju, u životu što sam mogla da uradim. A ja blestava za malo mačka za Beograd. Na njegov petek. Vidi ti ovu lepotu. Joj, vidi ovo, vidi ovo. Joj, kako je lepo, baš mi živo.
naš hotel. Yes, yes. Dobar dan. Kako ste? Mi stigle. Yes, of course. I will my friend in the Turkish in the water. Thank you. Bye bye. Bye bye. Thank you. Thank you. Gde je došla ova dvojica? I baš su mi neki nivo. Dopratio nas ovdje sa prtljagom do hotela, pa neće da uđu. Jao, imaš pravo. Oni naši bi navalili komutav na telefon. E, da ih pozovemo na kafu. Kafu? Kofi? Pa znaš šta, jobre, ne vredi da izoveš. Odoše, prava gospoda. Še, ovaj mutavi mi nešto sleđa. E, di da pobegnu, draginja, bem im lebarnik. Ovo je banja, nije New York. I, Petko, vidjeli ti ovo? Dobro smo prošli. Šta smo dobro prošli? Gde smo dobro prošli? Aj, ti smo došli ovdje u banju da nahvatamo neke ženske. Naše žene, čim su stigle na stanicu, odmah našle drugog. A koji drugi? Pa jeste, mi smo ti drugi, ali one ne znaju da smo mi ti drugi. Ono misle da sam ja Englez, a ti ovaj mutar. Pa ja sam mutar. Da li si gluvi ili si mutao? Ja nisam ni jedno ni drugo. Ali si čuo šta su govorili? Jesam, sad sam se uvo pretvorio. I? Ništa. Ništa, ne smeta ti što te žena vara s drugim. Pa dok sam ja taj drugi, ne smeta. Aj vidiš, meni smeta. Pa dobro. Pa nije kao neki najgori ovdje. Pa nisam ni ja bolje prošao. Pa se ne živciram toliko. Kako da se ne živciram sad? Kad ne znam šta da radim. Pa, slušaj, znaš šta? Bolje da se mi pravimo blesan. Kao da ništa nije ni bilo. Kao da ništa nije bilo. A žena me vara s drugim, koji u stvari nije drugi, nego taj drugi, to sam ja. Čekaj, još te nije prevarila. A htjela je da me prevari, Petko, kako ne sadaš? To je isto. A gledaj, i mi smo htjeli da prevarimo njih jedan. Kako si to čovjek, me? Kako to tebi ne smeta? Žena kad vara i muško, to nije isto. Gdje ti je muško? Treba da im kažemo hvala. Zašto? Sad znamo šta naše žene vole. Pa šta naše žene vole? Vole da budu kavaljeri. Da budemo čutljivi, da budemo pristojni, lepo odeveni muškarci. Sad bi ja trebalo pod stare dane da se menjam, jel? Treba, ako hoćeš da zadržiš ženu, moraš da se menjam. Tu je! Dete, daj dva piva! Dete, desi dete! Propali penzionar srpsko-crnogorski. Pa došao sam zbog tebe. Jo, jel da, moramo. Šta ćeš ti ovde, kursađio? Došao sam i ja zbog tebe, srce moje. Pa se ne radujete što rovo? Oba! Ja sam... Ja isto. Sredno stupnji. Pa mi rekao smo da ide obiđemo. Obiđemo. Pozitivno iznenadi. Pozitivno. Ne bi baš rekao. Jeli. Jeli, Petko, ti primećeš nešto? Nova garderoba na naše, gospodje. Dakle, nova garderoba. Otkud vam ova garderoba? Nagradna igra. Jeli? Aha. Svaka časa. Ja predlažem da mi sad kao pravi džentlmeni naše gospodje izvedemo na piće. Da. Ja može? Lepo, ovi baš... E, nega na čaja! O, zemlja! Ajde, čaja! Gospodin izgleda da vas zovu. Na čaja. Otkud ti u banju? O, draginja, tu si, a? Vidim, svi ste tu. Svi smo tu. Vi se znate? Ja. A znamo se, znamo. Pajda. Na čajac, ko je ti ovo, neka nova? Da vas upoznam, ovo su... Ne treba, ja sam stekla utisak da ste vi svetski čovjek i da se ne družite sa kojekakvima. Sa kojekakvima? Bolje pogledaj sebe, kazina. Dosta bre, draginja. Ja jesam svetski čovjek. Jesi, iz Treskavića. Iz Kanade i Severne Amerike. Proputao sam pola sveta, pa sam hteo kod njih da uložim jedan deo svog kapitala. Jao, što laž ova dečaja. Ovo je načajac. Snimi moj bre da to hoćeš, nemaš pojma šta pričaš. Ije, načajac, jel ti to lažeš zbog ove tvoje konjaste ovde? Ju? Vi, ne znam kako vidim, ja ću morati sama da se zavijem. Pa čekaj, pa gde ćeš uvijek ideš, molim te?
Pa šta bre uradiste ovako lepu priliku da mi upropastite? Bre, šta će ti bre, Čajac, ova konja ste, vidi kako je noge dugačke ko štapovi, u struko, na prstak, a si se napumpala samo što ne pukne. Sve ti je to estetska hirurgija. Jedinstvena prilika da se dočepam inostranstvo. Pa za šta, na Čajac, bio si u inostranstvo, pa ako ti tamo bilo tako dobro što nisi ostao. No jeste, dobro ti kažeš što nisi tamo ostao. A vas dvojica, što ćutite i naslađujete se tuđom mukom? Nije, ćutite. Nije tačno. Šta možemo? Te im začepite usta. Ja, se dvije. Dojuče ste me, bre, kopirali i pratili u stopu, sad ništa. Sramota, bre. Hajte kopirao, hajte. Evo da Mileta i Janole. Ču malo u banju da se pomladimo. Tako i treba, i treba. Treba da se podmlade, konačno. I oni došli. Dragi Treskačani, kakva je to guža u ovoj lepoti, a? Ma no, Čajac pravi probleme, reko Čajac, tako pravi probleme. Ja pravim probleme. A ova dvojica što su me za juče pratili i imitirali u stopu? Znaš pa no, Čajac, nemoj se lučano da te vidim da nam napadaš muževe, znaš? I da ih uvlačiš u neke svoje kombinacije. Vas dve da čutite. A vas dvojica, pa što ne kažete da smo došli zajedno? Ko, jer ja sam za nemeo. Ja sam načisto za nemeo, ja ne mogu da shvatim. Pa Čajac, šta je s tobom? Pa ti sad izgubio si žensku i sad svoje probleme nama uvaljuješ. Nemam pojma, mi smo došli, sad smo došli. Nemam pojma o čemu pričaš. Nemo da brineš, i bez lepše polovine ovde možeš da se provodi. Pa jeli, a što ti nisi došao bez lepše polovine? Pa deda za malo da izgubi svoju polovinu. A jeli, Mile, odakle oni to sve znaju? Pa unuk mi je mogu da mu kažem. Jo, pa on svima ostalima to rekao, jeli? Ne, ništa nisam ja rekao, ja se šalio sam. Ne, kažeš kakva je bilo. Oje, people, what is happening? Why are you arguing? Kod nas se kaže, ko se bije, taj se voli. Don't worry, it's okay. Okay, sorry, okay. I didn't know. Yes, okay. I didn't know. Tebe ću no Čajac da ubijem za primer, a Petka iz zadovoljstva. I mačka, i mačka, joj, ima da ga sredim ko Panta Pitu. Ljudi, pa ovo je divan trenutak za jedna kolektivna fotografija. Ajdemo svi tamo. Ajde, dobro, svijemo se na sredini, svako zagrli svoga, stisni sredinu. No Čajac, uđi u sredinu. Ajde, noća. Neću da se slikam, nije mi ni izopet. To je to ponašanje u banju, bre. Jeste, sajte, nemoj da kvariš ovo opšte lepo raspoloženje. Ajde. Drugo, kad će ponovo da se skupi ovoliko Treskavčana na jednom mestu, a van Treskavica, ajde. Ajde, ma neću, bre, vi ste svi ovako upareni, ja sam ko neki. Ajde, vi izvodite. Ništa, i bez lepše polovine ovde imaš se provede. Jeste, pogledaj dedu i Anolu kako su srećni, ajde. Neću da gledam, bre, ništa. Šta ima da, devojče? Da ću vam onda ti nešto objasniti. Svi lepo zagrli svoja polovina i stisni sredinu, Čajac. Stisni vi u sredina, stisni deda. Stisni. I sada osmeh lepa. Lepa osmeh, cheese. Smile, što bi reklo, brato, Englezi. Idemo.